cvjeti preko sveta, cvjeće cveta. Poletarac. Oblak leti preko neba, bit će lepa. Poletarac. Kad kažeš nešto i on pogleda i kažemo aprilililili i to je dan šale. Kad nekog zezaš. Kupuju se stvari za decu i kupuje se za mame, za aprilili se radi, da je šala. To kad nešto kažeš, a prevariš ga, onda kažeš aprilililili. Kad neko te zeza. Kad kažeš enoga tamo neko, on kaže aprilililili. To je kad se za nekime nacalimo. To znači kad nekog prevariš. Kažem, evo banana iza tebe i kažem aprilili. Kad nekoga zezaš. To je 1. april. Kad nekoga zezneš. To je dan šale. Aprilili ti je kad nekog zezneš. Kad nekog gaseš. To je kad nekoga pevalit. Ne znam. Pa kad nešto kažem bati, on pomisli da je to stvarno. Ja kažem neku smiješnu reč i onda ga prevarim. Jednom sam majki rekla bilo je kuće, ja sam rekao aprilili. Prevarim druga, kažem mu nešto i tako. Pazi nešto! Ide prema tebi i kažem, neko će da te polubi, eto. Tako što je zezam mamu i tatu. Kad oni plaću, ja ih malo izvedem, pa im se tako ruga. Pa ja kažem nekad mami, mama, eno nađa iza tebe. I ona pogleda, nađa nije iza nje. Ja kažem majci, mama, zgore ti ručak, majka, me trči. Pa kad mu te vidi ovaj neka majca, onda mu kad tvoj vidi se gaće, ali onda to kad apelili, ali to je kao gaće, tako će. Šalim se kad kažem čiči. Kad kažem čiči nekom da mu je otera auto, a auto je već pored njega. Kad kaže mami, mama, pogledaj, dolazi neki čika. De, aprilili. Pa lepo, priča mi kad sam bacit smijaj za tebe i kad sam aprilili. Slušaj, kad mami uzme četić. Ja se šalim kad nekom zajebala mi kažem šalim se. Tako kad nekog zajebavam, ne biram ga, mučim ga po glavi, tako se ne biram. Pa karama prilili. Pa kad je nešto mnogo smiješno. Pa kad se smeješ, nešto ti je najsmešnije, a ti kažeš nešto baš smešno i zasmeješ ih i onda njima to bude jako smešno. Smeje se kad... Mi se smejemo kad se selimo i kad on pogleda i onda se kažemo aprilililili. Zato što gledamo mamu i tatu, zato što nisu... Slušali djecu. Mama i tata ih posle kazne. I onda će oni da plaću. Samo izbiju, samo ih udare po dupetu i onda će oni da plakati.
to znači kad se nekome smiješ? To znači da se smiješ ko brašno. Smijati se kao ludna brašno kad te neko zasmejava. To ti znači da se smiješ mnogo da ćeš da crkneš od smijeha. To znači kad vidiš nešto smiješno. Da, da kad se rekao cecno da se mi smijemo. Kad nešto smiješno. Pa to su pesme kada neko izmisli neku pesmu i taj pevač peva tu pesmu. A komedija je kad komedija je muzika koje prozvučava note. I svira i peva muziku. I svira klavir. Pesma. To se jede. To je neka kao predstava i imaju tu glumci. Kad se svira i peva. Pucanje. Kad ono vodi vojsku. To se jede. Muzika. Pa to je kad neko nas zasmejava. To je kad neko nas zasmejava. Ne znam šta je to. To kad ga neko pevali. Eno je buba. A vili lili. Ne znam. Ona zasmejava ljude u dvorcu. I njima bude smešno i oni se smeju. Zasmejava ljude. To je kad je nešto zemsko i eto to tako i onda luk taj neki eto tako to i je Pazi čarobnak! Stvaramo slagalice i radimo pige. Igra sa kralja. Zemsko. Zemsko kad pije voda ona se nabije na kralju i se mora da puci. Šta? Neki ludak. Nešto kad je ludi to. Pa to kad nas neko zasmejava uvek. Zasmejava kralja i kraljicu. To je kad si car i kad mora da pomaže starima. Ljudima da prelaze ulicu. Kad je nešto tako to, nešto na struju i animatori se valjda tako uključi na struju. I onda kaže, taj čovjek gdje ga je napravio i sad kaže, on to ispuni i krene. To da ispunjuje to. Onda animator to uradi i onda se vrati i eto to tako i onda kad dođe on ga isključi iz struje. Animacije koje se zanimaju i rade poslove u kući, mama radi u kući, a baba prima penzije. A tata kupuje sokove i tako. To ti je kad kažeš aprilu. Jedan čovjek koji snima. Šta rade? Rade opravljaju auta i sve tako.
animator, on zabavlja decu. Zasmejava im, pravi im igre i oni se zabave. Ptica leti preko sveta, cveće cveta. Oletarac. Oblak leti preko neba, biće lepa. Oletarac.